Pa hvala na čestitki. Znamo svi da Rudama gorilo za ulazak u gornji dio tabele, da im je svaki bod jako, jako bitan da bi ušli u majstornicu za prvaka. Mi smo se tako i pripremali. A moram reći da sam zadovoljan, jer sam ono što sam stvarno zamislio za utakmicu, to je tako i bilo. Da smo one igrače koje sam htio smo odmorili, a da smo druge igrače koji su protiv Gnadersa malo manje igrali, da su napravili svoje na terenu. I ono što je još jako bitno, znači dobili smo utakmicu, pristup je bio pravi, što me veseli, i svi smo živi i zdravi nakon ove utakmice i idemo dalje. Nema odmora, odnosno malo odmora, je sutra već put i priprema za, ajmo to nazvati, uzvrat. Je, praktički prespavamo danas u Samoboru, ujutro na aerodrom, idemo u Španjolsko, još jedna rovovska bitka, mi ćemo dati sve od sebe, pripremit ćemo se u tom danu i poji sa putom i sa svime. Koliko god možemo, osjetili smo ih kući prije par dana, znamo šta trebamo i nadam se da ćemo to sprovesti na terenu. Hoćemo li biti malo kompletniji? Pa vidjet ćemo na samom, u samoj granuljersu, ide nas 18, pa ćemo onda, kao što i uvijek, na dan utakmice odabrati najboljih 16.